Evo ja ti garantujem da ona te ona tebi kad juče rekla prdimo za jedno, hoće sudimo tebe, pa ja bi otišao druže, pa da je ne znam ja šta. Ja kažem se kako ti kaže se pomeriš druže. Ti ko piton ali daj. Ne. Razumeš? A eto veruj mi. Pa ona meni se sama prilazi. Ne, pa dobro, nek ti prilazi. Pa šta? Evo zapamti da će ja biti u pravu na kraju. Ko ste ko sad Milic? Tebi ništa kažem tako za stolom. Ponižavaj se. Vi da ste napravili da dođe 12 tona uglja, ti bi u tovaru ceo dan. Onda bi se drugi greo na tom uglju. Kako to ne možeš ukapirat, Bog te ne ubio dragi. Ja ponižavaš se ti negdje u kraju. Pred 2 miliona ljudi. Zato ljudi ko mentola te gledaju. A nisi mentol. Ti da si neki debel, mene bi boleo kurac. Koga jebe debel? Mračiš, druže, sjedneš. Istrpi sve. Nemoj hrani svega, on je boli kurac, ispada riba, ti ispaš indijanac. Kako to ne možda ukapiraš, druže, da je kada te fiksirala, u najgorem svetu te prikazuju. Napravi od sebe napravila ribeću, od tebe napravila majmuna. Kako možda to da ukapiraš, više Bog te ne ubio, dragi. Jebo te, lebac te, jebo. Hoće da ti nacrtam, Bog te ne ubio, dragi. Ponaša se, druže, kod nikad pičku vidio nisi. Ono je tamo sve crčao smije, ti vidiš tu, mrtav, na pola mrtav. Očit pogledaj, on treba, nije ovo za mene, idem, potpisujem. Ma šta ti je bolje ti bolje 2 minuta, tu te malo pomijel, izgubiš se sam. Kod ne nikad nisi imao ribu jebat. Ja u 50 godina sad ne bi bio ni s njom, ni s nekim koji je takav da nema nikoga. Bršu pičku materi, nemam je samo poštovanje bre. Poštite sami sebe bre, ljudi moji. Sve što sam pričao malo premijel, sad kažem tebi. Gdje vam je? Ova, on je normalno. Oj, stuče, mamu, joj, jebe mi stuče. Koliko god bila i nakarana i nenormalna, joj će se jebe i luda, a druže, ne da na sebe. Dalila, ma tuče, ne da jebe mamu, ne da na svog husu. Gdje vam je ponos, Bog vas ne ubio.